tako besan i opasan? Jo, kakav jak vulkan! Ups! Drugari, želim da mi napravite vulkan, jel može? Dakle, moram razmisliti. Okej, ja imam celu kantu slatkiša. Sad ću napraviti cool i jasti vulkan. Dakle, skupit ću čokoladne kuglice u jednu ogromnu gomilu. To mogu početi. Pažljivo skupljam sve zajedno. Eto, to je baš ono što mi treba. A sad će mi trebati slatka lava. Evo je. To je sirup od jagoda. Sipat ću ga preko. Joj, kako lepo curi. A sad ću uzeti lep gazirani sok i sipati ga direktno u sredinu mog vulkana. To je ludilo, nevjerovatno. Ja sam majstor. Jao, nema čime da dišem ovde. Pa dobro, sad je red. Joj, kako je teško raditi sa testom. Šta je to bilo? Ups. Izvini, dragi. Dobro, vreme je da napravim vulkan. To će biti veoma zanimljivo, gledajte pažljivo. To je to, sada stavljam vulkan u revnu. Gledajte, digao se. Joj, kakav miris. Lepota. A sada nastavljam. Sipam sve u šerpu i dobro miješam. Probat ću. Božanstveno. Dakle, sipat ću punjenje u vulkan. Zar to nije super? Ja sam zadovoljna. Wow, to je zaista predobro. O ne, sve mi gori. Moram ugasiti to što brže. Ja, izgleda da sam preterao. Nešto nije u redu. Joj, šta da radim? Tačno! Treba udariti! Idemo! Ups! Dobro, neću odustati, imam još jednu ideju. Sad ću sve uraditi. Sad čekajte malo! Motorna testera će sigurno uspeti, da! Ajoj, kakav užas! Treba vam zaštita za oči. Hvala, tako je bolje. Čini se da je gotovo. A sad ću malo ukrasiti moj vulkan, tako je. Idemo! Super! A sada sa donje strane. I malo ovdje. Tako je. A sad ću dodati kečap. Sipam ga unutra. O, da. Gledajte, moj vulkan eksplodira, cool. Pogledajte kako je sjajan. O, da. Hej, ljudi, pogledajte. Kako vam se sviđa moj vulkan, jeli? Smiri se već, mi smo završili. Kakav lepotan! Hoću da ga što pre probam. Jedva čekam. Da! Obožavam Maltesers! To je super! A sad ću probati punjenje. Dobro je što ima slamka ovdje. Ekstra! To je nešto opasno. Joj, ovaj vulkan je neverovatno sočan. Jedva čekam da probam. Jo, sir se topi ustima. Oduševljena sam. Hvala, to je bilo ukusno. I posljednji vulkan. Izgleda onako, nadam se da je ukus bolji. Jo, fuj, to je odvratno. Neću to da jedem. Dakle, rešeno. Ovo je pobednik. Ja sam najbolja. Šta radite, bako? A sad mi se jedu lepe špagete. Jel može? Da, čekajte ili ne. Napravit ću to. Dozvolite mi.
Prvo treba razvaljati testo. Eto, sad ću iseći sredinu. Pažljivo. Da, tako je. A ovo mi više ne treba. Gledajte šta imam. To je specijalni nož za picu. Pažljivo ću iseći testo na kvadratiće. Da. A sad mi treba sir. Narendat ću ga u činiju. Da, super. A još će mi trebati kremasti sir. Uzet ću ga i promešati sa sirom. Zatim dodajem ukusne začine. A zatim sve dobro mutim. O da, ispalo je takvo lepo punjenje. Sada malo magije. Dodajem krem na testo. A zatim uvijam sve to. O da, gledajte kakve slatke bombonice. Izgledaju cool. Ubacit ću ih u ključalu vodu. I ostalo je sad čekati da se skuvaju. Što je to? Dodajem najbolji kečap. A zatim sirni sos. To je to, uspela sam. Kako vam se sviđa? Pa, onako. Bravo, bravo. Na mene red. Sad ću vam pokazati kako treba spremati pastu. Dakle, sipala sam testeni nuplet. Odlično. Nije loše. Šta planira da uradi, ne razumem. Sad ćete sve vidjeti. Uzimam paradajz pastu i dodajem preko makarona. Odlično. Pažljivo ću sve razmazati. Super. Da, uspjela sam. I naravno nigde bez sira. Sir vole svi. Narendat ću ga odozgo. A sada... bacam to. Jao! Pazi! Dobar pogodak, svaka mi čast. Hej, šta ti je? Ništa, u redu sam. Eto, sve je gotovo. Miris je najbolji. O, neverovatno. A šta je kod mene? O, imam ideju. Treba malo da isprži meso. O, da, tako je. O, šta sam uradio? O, ne! Treba brže ugasiti baku. Zak, jesi nešto hteo? Ne, ništa, bako. Dobro je. Stavljam komadić, dodajem oči i to je to. Prijatno. Wow, kako je sve cool! Hoću da probam prvo ovo jelo. Ukus je baš neobičan. Sviđa mi se. Nikad nisam jela tako nešto. Sviđa mi se. Okej, prvo jelo sam pojela, idemo dalje. Ovo jelo izgleda zanimljivo. Hoću da ga što pre probam. Ješću rukama, baš me briga. Jao, i to je jako ukusno. Svaka vam čast. Zavidalo mi se. Ostalo je poslednje jelo. Čekajte, šta je to tako odvratno? Fuj. Šta da izaberem? Rešeno, ovo je pobednik. Jeste čuli, ja sam najbolja. Da. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Ćao, ćao!